a koji free skin dobijate, ljudi moji, je... Danas ću vam pokazati kako da dobijete novi skin potpuno besplatno. Iskreno, ljudi, ovo će biti lako, ne brinite se. Tako da brzo svi kliknite subscribe ako želite da dobijete ovaj novi besplatni skin. A mi idemo u video. Ljudi moji, evo nas u igrici i sada ću vam pokazati koji tačno skin to dolazi i koji skin će biti free i kako da ga dobijete. Znači, ućemo sada u locker, ićemo na Epic, znači radi se o Epic skinu, a koji free skin dobijate, ljudi moji, je Mr. Stumblebot. Iskreno, jako lep skin, neću da vas lažem, odigrat ćemo malo, među vremenu ću vam ispričati kako ćete ga vi to dobiti besplatno. 5 minutes later. Evo nas, ljudi, na Cannon Climbu i sad ću vam ispričati kako tačno da dobijete novi skin besplatno. Sad ću ja malo odigrati igricu da vam pokažem takođe ovaj novi skin koji ja imam. Znači, ja sam ovaj kupio u shopu, inače na beti sam sad. Šta se dešava, ljudi, i kako vi dobijate onaj skin besplatno? Kao što možete vidjeti na ekranu, ovo je poruka od Tumble Guysa na Discord serveru za kreatore, gde kažu da će ovog ponedeljka doći novi skin Stumblebot u shopu besplatno za sve. Sada, ja ne znam samo tačno u kom trenutku će biti, da li će to biti ujutru, uveče, u kom trenutku će biti na telefonu, u kom trenutku će biti na Steamu. U ponedeljak ili sutra, u toku dana ćete ovaj skin imati besplatno u shopu da preuzmete. Znači, kako ćete moći da ga preuzmete, morat ćete samo da se povežete na vaš nalog. Morate obavezno da povežete Google Play, ako već nemate, da ne bi izgubili samo nalog, i vi će bukvalno u shopu, onako kao što je sad ovaj kostur koga ja imam, i bukvalno ćete moći da ga preuzmete besplatno, i jako iskreno cool stvar po meni. Također, neki kreatori su dobili ovaj skin ranije da mogu da koriste besplatno. Ja sam inače na beti imao te sve skinove, ali su mi izbrisali, tako da nažalost neću moći da vam pokažem trenutni gameplay s tim, ali sam zato dobio ovaj skin, kao što možete da vidite, jako je dobar. Skrno, ne znam, ljudi, koji vam je skin bolji, da li vam je bolji Stumblebot ili kostur, vi napišite obavezno dole u komentarima, ali što se tiče Stumblebota, znači ne smete da propustite to, ljudi moji, obavezno povežite nalog, da ne bi izgubili šansu da dobijete taj skin, za malo da padnem, ljudi moji, za malo da padnem. Tako da iskreno, to je po meni jedna jako cool stvar koju su radili. Iskreno, mogli su možda kostura da daju free, ali nemam pojma, ne znam, napišite šta bi vi iskreno više voleli. Evo nas i na Honey Dropu, ljudi, u finalu, tako da ja iskreno jedno čekam da dođe taj skin da ga preuzmem kao free. Mislim, već sam ga ja bio kupio i dobio u spinu, ali su mi izbrisali sve sa naloga, ali nema veze, ljudi, ja sam to već rekao da se dešava na beti. I također, šta se dešava, trebalo bi još novih skinova da dolaze i također treba još jedan skin da bude free. To su napisali na Discordu. Mi ćemo sad iskreno vidjeti da li je to istina. Mislim, do sad sve što sam rekao je bilo u principu istina i prava istinica što se tiče toga, ali iskreno ja opet kažem, ljudi, bolje da su dali ovaj novi skin koji ja imam sad free, bilo bi mi mnogo zanimljivije, mnogo bi bilo lepše, ali opet free skin je free skin, realno, ljudi moji, ne možemo se žaliti sa tim. Sad ja, ljudi, hoću da pokušam ovdje da pobedim, ću još neke stvari što se tiče tog skina, znači taj skin je, kao što ste vidjeli, epic, dobar je skin, realno, tako nemojte slučajno da propustite šansu da ga uzmete, jer realno svaki free skin je dobar, bio common rare ili bio još epic, to je jako zanimljivo, do sada oni nisu radili ovakve stvari i ja sam pao skroz dole, o ne, ljudi moji, o ne, teško da se fokusiram i da igram, iskreno, ljudi moji, tako da sad ćemo mi ovdje sada, vidi ovdje što tryharduju, nice, very nice, idemo ka toj pobedi, ljudi moji, idemo ka toj pobedici, laganoj. Da li će ovo Fluffy pobediti? Evo, smo ostali to 1 na 1, nismo ostali 1 na 1, ostao je jedan lik, gdje je ovaj drugi lik, on skroz gore, da, ovaj lik je skroz gore, ćemo morati da mu sasečemo put. Okej, sad ću ja da sasečem ovog lika, okej, sasekao sam njega, ja sam umro, ne, haha! Tako da u principu, ljudi, kako ćete vi preuzimati taj skin, bit će vam ovdje, bukvalno kao što je bio i kostur, bit će vam ovdje i samo ćete kliknuti claim. Mi ćemo da otvorimo jedan free spin da vidimo šta, u stvari imamo 2 free spina, teo sam kažem da otvorimo jedan free spin da vidimo šta ćemo dobiti, ali sad ću otvoriti ova 2 spinčića da vidim da li dobijam neki skin, možda 10 gemova, 10 gemova, jao, ne, dobio sam ovog nekog farmera, kako ne volim taj skin, ljudi, daj sad ovamo, zamislite legendary skin, kako bi voleo to, iskreno neki leggy skin sad da mi da, ajde daj, možeš ti to, znam da možeš ti to, znam da ti možeš ti to, možeš ti to. 5 gemova, nije loše. I napišite koji vam se skin najviše sviđa od ovih novih koji su došli, a meni se iskreno za sad od Epic skinova sviđa kostur najviše i njega imam i njega sam kupio. Tako da obavezno nemojte da zaboravite sutra da pokupite Stumblebota dok bude u shopu free. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.